Dobro jutro, poštovani gledaoci. Pratite jutarnji program Kroz Vojvodinu. Sa lepim danima približavaju se i dani godišnjih odmora. Neki su se već odlučili za željene destinacije ili tipak za omiljenu destinaciju. A za sve one koji još uvek razmišljaju i koji još uvek ne znaju gde će to letovati, mi imamo danas fantastičan predlog. Stoga, upravo iz tog razloga, ugostit ćemo danas Jelenu Veinović iz turističke agencije Elmos Tours. Dobro jutro, Jelena, i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Prošli put ste nam zaista dali interesantnu turističku destinaciju. Naravno, Grčka je uvek atraktivna. Danas ćemo popričati o novoj destinaciji. Jeste, u pitanju je letovalište Aspromalta, takođe u zalivu Stremonikos, odnosno u zalivu Svetog Đorđa. Opet u pitanju severni deo Grčke, pošto mi radimo upravo taj deo Grčke, odnosno oblast Makedonija. U pitanju je jedno od većih letovališta u tom zalivu. Jelena, pre nego što nam otkrijete sve, ako se slažete, ja bih da pogledamo kratak prilog, da malo približimo našim gledaocima kako to izgleda. Svakako može. Aspromalta je letovalište na severu Grčke i nalazi se na obalama Egejskog mora u Strumskom ili Orfanskom zalivu u oblasti Tesaloniki. Nalazi se na oko 80 km od Soluna, 8 km od Stavrosa. Na samo 500 metara od Aspromalte u produžetku nalazi se letovalište Neavrasna. Na istoku od Aspromalte je planina Pangeo sa najvišim vrhom od 2000 metara. Čitavu oblast Strumskog zaliva karakteriše zelenilo te ljubitelji prirode mogu da se nadaju pravom uživanju. Aspromalta je gradić sa lepim kućama i sređenim ulicama i ima samo 3640 stanovnika. U ovom mestu nalazi se prelepa peščana plaža duga 1 km i dugačko šetalište sa drvoredom koje se proteže sve do Neavrasne. Aspromalta predstavlja pravi mali centar oblasti. Ima oko 300 prodavnica. Iako ima status sela, u Aspromalti se mogu naći prodavnice sa najnovijom modom iz Evrope. Oko jezera Vol koja se nalazi u blizini, postoji mnogo lepih odmarališta. Ovo letovalište je idealno za porodice sa decom ili za one koji žele miran odmor. Bez obzira na to, barovi na plaži nude dobar provod i noću. Aspromalta je dobro povezana sa drugim delovima Grčke. Blizu Strumskog zaliva su dva međunarodna aerodroma. Aspromalta je kombinacija svega što može interesovati svakog posetioca. Zlatne plaže, kristalno čisto more, planina, jezero, bogato zelenilo, magičan pogled i mnoga arheološka i istorijska nalazišta. Sve ovo čini je jednim od najpoznatijih i najpopularnijih letovališta Severne Grčke. Peščana plaža duga oko 20 km i širine do 100 metara godinama je nagrađivana plavom zastavom Evropske unije. Za animaciju će svakako naći i ljubitelji sporta, jer na plaži postoje igrališta za fudbal, odbojku i stoni tenis. U Aspromalti se nalazi i predivan park sa fontanama, koji na svakog posetioca ostavlja vrlo pozitivan utisak. Mesto obiluje restoranima, tavernama, prodavnicama, rentakar agencijama, apotekama, diskotekama, kao i svim pratećim sadržajima, koje najpoznatije i urbanistički najuređenije mesto može imati. Savršeno sređena plaža i usluga u samom gradu, zabava i smeštaj, kulturne manifestacije koje organizuju meštani, privući će i one najprobirljivije. Vernost tradiciji ogleda se u svakodnevnom životu, poslu, igri, pesmi. A mnogo više o grčkoj istoriji možete saznati obilaskom Narodnog muzeja Aspromalte. Preporučujemo da obiđete i crkvu Svetog Đorđa. Aspromalta je udaljena od Novog Sada oko 795 km, a od Beograda oko 705 km. Ono što smo mogli da vidimo zaista je predivno, a još pritom Grčka je jedna od omiljenih destinacija ljudi sa ovih prostora. Šta je to što Aspromalta čini posebnom i naravno kakva je vaša ponuda? Pa ovako, Aspromalta jeste jedna od interesantnih destinacija, pogotovo u tom potezu Grčke, u tom zalivu. Aspromalta je, kao što već rekao, jedna od većih mesta, pa samim tim i sa nešto većim sadržajem, kao što ste mogli da čujete u prilogu, od nekih letnjih manifestacija do dosta restorana, kafića, većih, manjih marketa, pomenutih restorana kako klasične, brze hrane. Znači, vi zaista možete da upotpunite svoj odmor kako u samom letovalištu, pored naravno kupanja, jel da, i predviđenog odmora na plaži, tako naravno i izleta koje možete da posetite za vreme svog boravka.
Ono po čemu je turistička agencija Elnos Tours posebna je upravo broj dana provedenih u letovalištu, to je 13 dana, 12 noći. I upravo iz tog razloga je u Asprovalti mnogo interesantno upravo provesti toliki broj dana, jer imate šta da radite i kako i na koji način da provedete svoj boravak u predviđenom, odnosno izabranom mestu. Jeste, često ljudi kažu da im je 10 dana malo, tako da idealno 12-13 dana zaista je specifičnost koja je onako baš prava pogodnost. Jeste. Jer to je idealno vreme za odmor. Taman da ne bude ni malo ni previše. Jeste. Dosta naših turista vole da kaže da kada dođe ono par dana nešto lošeg vremena, kaže upotpune bar 10 sa lepim. Znaš, ono kad odete na neki desetak dana, onda prosto malo provedete vremena. Još ako se uhvati loše vreme, onda često vole da kažu da im propao odmor. Ali dobro, u svakom slučaju, pored letovališta Asprovalta u potezu Strimonikos, mi radimo i letovalište Vrasna Biči Stavros, koje sam predstavila prošli put. U letovalištu Asprovalta mi radimo tri objekta. To su Stela, Lica i Jana. Stela i Lica su na nekih, kako mi to volimo najviše da predstavimo, bukvalno prođete pored pet objekata da biste došli do same plaže, znači zaista su blizu. To je fantastično. Jeste. I kuća Jana koja se nalazi na nekih, recimo, 300 metara do plaže. Vi prolazite živopisnim ulicama da biste došli do ove same plaže, tako da ništa tu u suštini tamo nije daleko. Lica i Stela su objekti koje mi radimo već godinama. Vrlo smo zadovoljni, po priči naravno naših klijenata koji imaju prilično poverenje u nas. Da, to je najbitnije. Jeste. Objekti koji imaju dvokrevetna, trokrevetna i četvorokrevetna studija. U samom objektu se naravno nalazi i parking, tako da svi oni koji dođu sobstvenim prevozom imaju gde da ostave svoj automobil. A naravno, gosti koji dolaze autobusom, stajemo, tako reći, pa ispred vila. Govorim za obe iz razloga što se vile bukvalno nalaze jedna preko puta druge. Da. Tako da su one i u istoj ulici. Tu naravno su organizovana neka i druženja, s obzirom da imaju velike bašte, tako da se gosti iz jedne i druge kuće tu zajedno druže. A naravno, što se tiče i kuće Jane, tu imamo prelepe kako studije, tako i apartmane. Tako da sve ovo je nekako predviđeno za kako porodice, tako naravno i za neka uigrana društva. A samim tim bih želala i da spomenem akciju koja je trenutno aktuelna, koju naravno možete da vidite na našem sajtu. Akcija je za predsezonu, tako da zaista neke sjajne cene, pa recimo upravo ta neka društva koja organizovano odu na letovanje ili recimo i porodice sa malom decom koje sad u tom periodu još ne kreću u školu. Dakle, mislili ste na sve. Jeste. Od nekih, recimo, cene se kreću od recimo nekih 40 evra pa naviše. Znači, imate neki 20% popusta za smeštaj, pa je to ta neka cena odakle gde možete da izaberete svoj smeštaj, a uz to naravno imate i 50% popusta na autobuski prevoz. Tako da četvoro ljudi po osobi može da ode na 13 dana, 12 noći uz Probaltu za nekih 100 evra recimo. Pa to je zaista velika pogodnost. Kako nije? Još uvek je toplo more, nema velike gužve, prelepe, čiste, široke, peščane plaže. Znači, zaista da priuštite sebi kvalitetan godišnji odmor, naravno u našoj organizaciji, a pritom da ste opet u letovalištu koje ima lepog sadržaja. Svi oni koji vole nešto malo življe mesto, u svakom slučaju preporučujemo Asprovaltu. Dakle, preporučljivo je i za porodice, onako da se odmore, ali i za mlade ljude koji su željni provoda. Definitivno neki spoj koliko sam mogla da čujem. Jeste. Znači, tu ima kafića, tu ima sadržaj u nekim delovima mesta, na nekim pozornicama. Pa mladi se u principu dosta odlučuju za Asprovaltu. Da. Da, upravo zbog tog sadržaja. Neka nova destinacija u odnosu na Halkidiki i Olimpsku regiju na kojoj smo dosta navikli, dosta naših turista ipak ide na tu stranu.
Tako da, kako za njih, tako i za nešto starije, i za porodice, i za društva bi, naravno, preporučila. Posebno kada su neka, kao što rekao, ta veća uigrana društva u pitanju. Recimo, kuća Jana je veoma interesantna. Iz razloga što tu imamo i peto i šesto krevetne apartmane, gde imate fizički dve odvojene prostorije, gde imate zasebnu kuhinju, dve velike terase. Upravo te terase mogu biti predviđene kao neka leta trpezarija. Tako da vi tu zaista imate komfora, prostora, u lepom ste ambijentu, a sve vam je na dohvat ruke. Tu dosta imate, recimo, i tih većih marketa. To je našim turistima veoma bitno. I jeste bitno, ali ipak vi provodite 13 dana u jednom letovalištu i potrebno vam je da imate blizu neki market gde ćete se opskrbiti za taj broj dana. Jer ipak je to skoro pa dve nedelje. Da. Tako da, to je zaista bitno. Grčka je zaista ovako prepoznatljiva kao jedna oaza. Spomenuli ste plaže. Peščane, pretpostavljam, baš onako uživanje. Raj. Jeste. Ceo zaliv Strimonikuš, duž svih tih letovališta imate prelepu peščanu, dugu plažu. Za svakog, dakle, po nešto. Mi obično svi volimo pesak. Jeste. Pa, upravo to. Mi u našoj ponudi gledamo da zaista imamo, da je ona raznovrsna. Pre svega, znači, i kombinacija peska i peska i šljunka i, ne znam, recimo, širokih peščanih plaža, nešto malo užih. Znači, zaista ima za svakog po nešto. Upravo ovaj zaliv ima velike, široke peščane plaže koje su povezane. Toplo more, naravno. Tako da, za sve one koje vole da pešače, odnosno vole da se šetaju, tokom svog odmora praktično mogu otići od jednog do drugog letovališta u samu plažu, vratiti se nekim drugim prevoznim sredstvom, baš ako su umorni, ako ne, opet mogu nazad. Tako da sve su ta letovališta na par kilometara jedno od drugih. Da. Znači ide letovališta Sprovalta, Nea Vrasna, Vrasna Beach pa Stavros. Tako da vam je to sve blizu. Da. Vaši vodiči su takođe vrlo ažurni. Da li možda organizujete neke ekskurzije, recimo do Soluna ili neka druga destinacija? Da. To rade predstavnici koji su u letovalištu. Predstavnici rade sa domicilnim turističkim agencijama u mestu, tako da oni uvek imaju široku ponudu nečega što možete da vidite iz letovališta u kom se nalazite. Naravno, vi ste tu na nekih, recimo, sat i po, otprilike i blizu Halkidikija, poluostrva koje je takođe u našoj ponudi, odnosno do trećeg prsta Atosa. Naravno, ženski deo ne može da kroče na Atos iz dobro poznatih razloga, tako da taj imaju krstarenje zapadnim delom. Recimo, pored toga je tu i Jerisos i Olimpijada. Naravno, muškarci koji se budu odlučili do Atos takođe mogu to da učine iz tog letovališta. Naravno, nešto je malo tu duža procedura zbog same vize i tako dalje. Naravno, vi ste tu blizu i Kavale, veliko lučko grada koji je u pravcu Tasosa. Potom vi ste tu i do Soluna na nekih sat vremena. Letovalište generalno, kada uđete u Grčku, ima jako dobar autoput, tako da vi jako lako stižete. Tako da ukoliko se uputite i do Soluna i samog letovališta, ne treba vam više od sat vremena. Tu imaju te shopping ture, obilaza grada, Waterland, znači za nešto mlađe i nešto starije, kako se ko osjeća, za svakog ima po nešto. Ljubitelja adrenalina, odlično, na sve ste mislili. Ono što je takođe interesantno, odnosno sve informacije na vašem sajtu se mogu pronaći, brojevi telefona su takođe aktivni, ali vi kao stručnjak iz ovog domena, zašto Sprovalta, zašto Grčka? Onako, vaša preporuka. Zašto Sprovalta, zašto Grčka? Pa Grčka je generalno postalo već srpsko letovalište. Kao što sam i prošli put rekla, preko pola miliona Srba letuje u Grčkoj svake sezone. Jedno od letovališta koje smo počeli već da posedujemo je Sprovalta. Tako da vi tu, dok se šetate mesto, već uveliko možete da čujete srpski. Mahom su već počeli u restoranima, kafićima, marketima, da se ljudi sporazumevaju na našem jeziku.
Naravno, tu su i objekti koje radimo, sa kojima smo veoma zadovoljni, gazde sa kojima jako lepo sarađujemo. Naravno, mi u svaku preporuku prosto slušamo naše klijente, ukoliko naravno imaju neku primedbu, ukoliko imaju pohvalu. O svemu tome mi vodimo jako računa. Jasno. Zato se i trudimo da privučemo što veći broj turista. Samim tim, još jednom kažem, pravimo i te akcije, promocije naših letovališta i naših objekata. Naravno, trudimo se da ažuriramo sajt što češće kako bi klijenti imali u vidu to koliko je prodato, ono šta dobro pažnju. Da, da budu obavešteni. Jeste. Da. Također želim da napomenem da pored akcije koje smo sada istakli za zaliv Stremonikos, naravno da tu postoje akcije i za poluostrvo Halkidiki, za neke objekte koje se nalaze na Olimpskoj regiji koje ćemo imati prilike neki drugi put da predstavimo. U svakom slučaju, svaka informacija koja je bitna za naše turiste je istaknuta upravo na sajtu. Što se tiče samih objekata, svi objekti su čisti i uredni, svi posjeduju kuhinju u sklopu objekta, sad naravno i ako je studio, ako je apartman u pitanju, svi imaju Wi-Fi. Međutim, svi znamo koliko je u suštini loš internet u Grčkoj, tako da oni koji idu zbog posla nikad ne preporučujemo da se strogo vežu za takve stvari. Znači, svi svuda postoje ruteri za internet. Danas je to prosto jako bitno. Jeste, da. Tako mladima, da, tako je i starijima. Odmah. Jeste. Spomenula sam takođe i parking. Naravno, dočekuju još čisti uredni studiji. Vi uvek imate kome da se obratite na licu mesta. Sam spomenula predstavnika koja je zadužen za ceo taj zaliv, koji se brine o vama, ima svoje dežurstva, rešava probleme ukoliko neko ima neka dodatna pitanja i tako dalje. Znači, to su sve neke stvari. Nama su zaista klijenti jako bitni. Bitno nam je i njihovo provedeno vreme, kvalitetno provedeno vreme tamo i naravno da se vrate sa pozitivnim utiskom i da se vidimo naredne sezone. To je najbitnije. Pravi klijent je u stvari zadovoljan klijent, jest. Znate kako kažu. Jeste. Puno hvala na izdvojenom vremenu. Zaista ste nam i tekako približili ovu destinaciju. Ja već negde zamišljam da sam u Grčkoj. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu i naravno sledeći put nastavljamo sa novim destinacijama. Hvala i vama.